Zove! Pali! Veverice, veco, sveznalice! Zdravo! Zdravo, živo, Bokiša i Okiša. Zdravo, veverice, kako si, jesi dobro? Dobro, a ti je Pirke? Pirke, nećeš verovati, uplašio se i pobegao. Paljba, ne znam zašto, ali uplašio se tu neki miš i on pobeže. Ali, veverice, znaš šta je ultimativno pitanje? Da? Pitanje svih pitanja je, šta je to hrabrost? Da razmislimo. Biti hrabar ne znači da nisi uplašen. Svi se ponekad plaše, ali biti hrabar znači učiniti nešto dobro i ispravno čak i kada je teško i opasno. Bravo, znači, to je u stvari, kada se ja iako sam uplašen, a uradim nešto, znači da sam hrabar, nema veze što sam uplašen. Tako je. Ako pobedim strah, u stvari, hrabrost pobeđuje strah, je li tako? Bravo! Hvala ti, veverice, sveznalice, hvala ti. Hvala! Mnogo si nam pomogla. Zdravo! Ćao.